Očigledno luda si sa njim, kako da se pomirim sa tim, zar baš tebe morao sam da zavolim. Očigledno sam te imao, samo kada on te izdao, očigledno poslednji sam to video. Još jedan odličan primer, odnosno predstavnik, da kažem ovako, za naš grad jeste jedan momak koji se dugo, možemo reći, iako je mlad, bavi muzikom. Ovih dana je sve uspešniji, pa smo mi iskoristili malo njegovog vremena, da kažemo, a s obzirom na poslednji angažman koji ima ovih dana je vrlo zauzet. Aleksandar Petrović Acko, Acko, dobro nam došao. Hvala da kažem što si našao malo vremena, eto, da budeš naš gost i da se predstaviš našim gledalcima. Vrlo si popularan, moramo reći. Ovih dana je urađen spot zapravo pre 3 nedelje, ili tako, za tvoju pesmu Sve me boli. Dosta pregleda ima na YouTube-u, možemo to slobodno i reći. Vidjet će i gledalci, evo, koji nisu znali do sada za to. Ali da čujemo nešto ukratko o tebi, dakle, ti da nam se predstaviš ovako. Od kada se baviš muzikom, gde si sve bio do sada, šta si radio? Pa evo. Pa ovako, prvo dobar dan svim gledalcima i hvala što si me pozvala u emisiju, malo da se ispričamo. I što se tiče mojih muzičkih početaka, ja se baš od malih nogu bavim muzikom. Od 5. godine sviram klavir, prošao sam kroz muzičku školu, posle na akademiji, trenutno sam na Akademiji umetnosti u Beogradu i tako nekako sam uvek voleo tu kafanu i to neko druženje uz neku muziku i to me je povuklo da se i profesionalno bavim. Znači, pevanjem i sviranjem, pošto ja sviram i klavijaturu i pevam. I stvarno sam, kad sam krenuo da studiram, počeo sam da radim sa nekim zvezdama sa estrade i tako sa njima proputovao je svet, mala Australija, Amerika, Kanada, Evropa. Čak sam pre 6 godina bio deo muzičke ekipe u poseti Gaddafiju u Libiji, u Tripoliju. I to je bilo stvarno jedno baš onako zanimljivo iskustvo, nešto što stvarno ne mogu ni rečima da opišem kako je to događaje koje su tamo dešavali, ono, stvarno baš mnogo zanimljivo. Kažeš, radio si sa poznatim pevačima, ali ipak odlučio da započneš svoju karijeru. Mogu reći, ali i po komentarima koje možemo da vidimo na internetu, da imaš odličan glas i za sada 2 pesme koje su zaista fantastične. Pa ovako, ja sam tu pesmu, inače ljudi znaju otprilike Sve me boli, tako se zove ta moja pesma, snimio pre 2 i po godine. I ja sam ono radio, nisam baš toliko imao ni vremena da se posvetim nekom marketingu i eto, ove godine sam rešio da taj spot, za tu pesmu snimim spot u režiji Dejana Milićevića. Ni manje ni više, moramo reći. Pa dobro, mi smo tako nekako smo se dogovorili da to stvarno bude na nekom nivou koji stvarno zaslužuje ta pesma. I spot je snimen, kažem, pre 3 nedelje je ono, završen i možete ga vidjeti na YouTube-u, a i ovdje u ovoj emisiji mislim da će biti. Naravno da će biti, imaće prilike gledalci da vide. I na kraju tog spota se nalazi kao najava za jednu novu pesmu, jer vreme je bilo posle 2 i po godine da se snimi nešto novo. I ta pesma koja je na kraju spota, ima jedan mali deo refrena. Za tu pesmu muziku je radila Ana Kokić, to je baš zanimljivo zato što je ona koleginica pevačica Ana Kokić, pošto ona sada, to je njena prva autorska pesma. A inače, ta pesma je nastala još pre jedno 6-7 godina. Kada je ona mene zvala telefonom i pevala mi pesmu preko telefona, ja sam onako seo za klavirom i otpeo onako na neki svoj način. I tako je to stojalo u mom kompjuteru ono, godinama i eto, rešio sam i nju da snimim, tako da i ona je završena i također ima na YouTube-u snimak pesme, ne sa spotom, nego onako neke slike. Tako. Evo, moram da pitam, jer su to, da kažem, gledalci tražili, koja je devojka u spotu? Ona je također iz Paraćina, tako? Pa da, to je jedna moja drugarica iz detinjstva, inače, da li da otkrivam? Naravno da da, sad kad si tu. Pa, uglavnom, neki stariji je znaju, ljudi, pošto ona je malo starija i od mene, Aleksandra Đorđević.
I ovako, znači ona je, da kažem, izašla tebi u susret, zajedno uradili spot, zaista, da kažem, sa pesmom si krenuo zaista fantastično, da kažem, kvalitetno. Spot je dosta kvalitetan. Da li planiraš da dalje karijeru nastaviš u tom pravcu? Pa, evo, prvo da se vratim na Aleksandru, ona je Dobro. stvarno kao moja drugarica izašla u susret i stvarno je bila na nivou zadatka. Inače, ja, bez obzira što mi je prvi spot, ovaj, Dejan je baš bio ono iznenađen, kao njegovi komentari su bili kao: čoveče, ti kao da ti je ovo 1000. spot, a ne prvi spot u karijeri. Tako da ja sam stvarno bio zadovoljan kako je sve to funkcionalo. A što se tiče dalje, nastavljamo priču naravno sa ovom novom pesmom. Nadam se da će uskoro i za tu pesmu biti spot, pa o tom potom. Dobro, jedna pesma, druga pesma, da li možemo da očekujemo album, da li ćeš isto kao i tvoje, da kažem, poznatije kolege, mada si vrlo, vrlo sada poznat, raditi iz godine u godinu neki album, izdavati pesme ili gledaš ipak da to bude nešto odabrano? Pa iskreno, imam ja još nekih par pesama koje isto snimam, pripremam, ali nisam ništa ovako u javnosti izbacivao, tako da spremam se i to. I album spremam, iskreno gledam kako ću sve to da organizujem, da bude onako kako ja, pošto ja volim da to baš bude onako precizno i detaljno, jer ne volim ništa na brzinu, stvarno, kao što sam spot snimio posle 2 godine, a otko znam, možda bi neko snimio odmah po snimanju pesme u studiju. Ti si, moram da kažem, ovih dana vrlo retko u Paraćinu, više se po Beogradu, tamo radiš, ali tako, gde Pa, mogu da te čuju oni koji bi želeli, eto, da ko dolazi u Beograd, može da me čuje u klubu Kolektiv. Tamo sam svakog petka. I što se tiče subote, subotom sam u Valjevu, u jednom istom klubu, Prezident, isto koji je onako, tamo je jedan od najpoznatijih klubova. Tako da možda neko i u Valjevo naleti, otko znam. A što se tiče Paraćina, hoćeš biti tu? Da li se Pa, planira nešto? vidjet ćemo u neko skorije vreme, znaće se, ja se nadam da će se to reklamu odraditi, samo još uvek nemam ništa za sada u naći. Dobro, mi ti želimo da kažem puno sreće. Sreća ti verovatno u ovom trenutku i najmanje potrebna, s obzirom na odličan glas, odlične pesme i očito i Sve me boli. Sad ćemo videti spot Sve me boli, pa u što skorije vreme da vidimo i spot za pesmu očigledno. Pa, nadamo se. Hvala ti na Hvala ispravu. takođe. Sve me boli, srce najviše, jer te voli, možda previše. Da se preživi u grudima ljubav stara neće da se smiri, kao da me svaka pesma na nju podseća, a ja nisam čovek koji bole osjeća. Sve me boli, srce najviše, jer te voli, možda previše. Sve me boli, srce najviše, jer te voli, možda previše. U glavi malo snova da se ne poludi, jer ni jedna ljubav nova ništa mi ne nudi, kao da me svaka pesma na tebe podseća, ali ja nisam čovek koji bole osjeća. Sve me boli, srce najviše, jer te voli, možda previše. Sve me boli, srce najviše, jer te voli, možda previše. Thank you.
srce me boli, srce najviše, jer te voli, jer te voli. Sve me boli, sve me boli, srce najviše, jer te voli, jer te voli, možda previše. Sve me boli, srce najviše.